Ah, problema. Ruke moj tako dug da ja plašim se, on ne pruža mi radost i mir. Zato ja želim ići sa Isusom, jer ću stići u večni dom. Ruku sa ti mi daj, vodi me kroz život daj, da ja budem za uvek tvoj. Ja molim te, da čuvaš me na mom putu. Na mom putu.